imali posla i koliko je bilo posla minulih meseci za zadrugare u Pirotu? Period nakon korone i tokom korone je bio izuzetno težak za poslovanje omladinske zadruge. Bilo je dana kad nije angažovan jedan zadrugar. Čak je i opstanak zadruge bio doveden u pitanje. Na sreću, ova godina je dosta bolja. Trenutno imamo preko 400 zadrugara, obavljeno je više od 200 različitih poslova od početka godine i na dnevnom nivou imamo otprilike oko 20 zadrugara angažovan. Ovo je zapravo mnogo manji broj nego što je to bilo ranijih godine, to i sami ste rekli, ovaj period posle korone bio i tekako izazovan za rad i omladinske zadruge Pirot, ali kada se sada u zadruzi osvrnete na minule 4 decenije, šta je ono što je obeležilo rad Pirotske omladinske zadruge? Tako je, ove godine je omladinska zadruga puni 40 godina uspešnog rada. Za to vreme bilo je i uspona i padova, i uspešnih godina i onih manje uspešnih, a sve je počelo sada već davne 1983. godine, kada je na inicijativu tadašnjih omladinskih aktivista na čelu sa Gradimirom Filipovićem osnovana omladinska zadruga. Do danas kroz redove zadruge je prošlo više od 50.000 zadrugara, obavljeno je mnogo različitih poslova, tako da bilo je dosta posla tih godina, radilo se na izgradnji puteva, na izgradnji hidroelektrane, na pošumljavanju. Na vrhuncu zadruga je imala dnevno angažovano u proseku i preko 100 zadrugara, a najviše radnika je bilo na berbi sezonskog voća. Ta brojka je dostizala i 600 radnika na dnevnom nivou. Sezonski poslovi, pretpostavljam, i sada prednjače kada je reč o angažovanju ovih 20 zadrugara, koliko ste rekli malo čas. Tako je, trenutno najaktuelniji poslovi su poslovi na geodetskim snimanjima i poslovi u ugostiteljstvu, turizmu i trgovini. 4 decenije omladinske zadruge Pirot, kako će to biti obeleženo i kada ovde u Pirotu? Svečana akademija povodom proslave jubileja biće 26. oktobra sa početkom u 14 časova u Bianca Event centru. I sada, rekao smo i na početku ovog razgovora da i tekako poslednje godine su izazovne za rad omladinskih zadruga generalno, pa i Pirotske. Kakvi su planovi za budućnost? Što se tiče budućnosti, tu je nezahvalno bilo šta prognozirati s obzirom na trenutnu ekonomsku situaciju. Mi ulažemo maksimalne napore da sačuvamo zadrugarstvo u Srbiji i radimo i radit ćemo na popularizaciji omladinske zadruge. Svi zainteresovani mogu da dođu i da postanu članovi? Tako je, procedura za učlanjenje je vrlo jednostavna, potrebno je samo potvrda iz škole ili sa fakulteta i lična karta. Godišnja članarina iznosi 600 dinara.